Evo, mi se nalazimo na doku na samoj reci Dunav ispod Pančevačkog mosta. Moj današnji sagovornik, sve one koji su želeli da izvrše samoubistvo sa ovog mosta, možemo da kažemo da je zaista herojskim potezom spasio. Sa mnogim od njih danas slavi, kako on kaže, i njihov drugi rođendan, to jest dan kada im je spasio život. Moj današnji sagovornik je Renato Grbić. Za početak, recite mi, koliko ste života spasili ovde na Dunavu? Do sad 32 života, Bogu hvala, koji su imali šanse da dobiju tu drugu šansu za taj drugi i lepši život. Kako se osjećate kada znate da ste mnoge ljude spasili od samoubistva? Pa prvo, ono, dok ne dođem do njih, kod mene neki adrenalin raste, srce bukvalno će mi isključi iz grudi, ali kad dođem do njih i kad ih uhvatim u svoje ruke i kad ubacim u čamac i kad dođemo u konobu, meni je srce bukvalno ono ogromno. Osjećam se perfektno. Kad znaš da si nekome dao drugu šansu, drugi život i da će to da nastavi onako kako treba da živi. Šta vam ti ljudi tada u tim trenucima kažu? Pa u principu prvi kontakt, ljudi su u šoku od tog samog čina skakanja, od te vode koje ih u trenutku otrezni, vrati u normalno razmišljanje. Što kažem, imaju sliku, nemaju ton, tako da prvo ništa ne pričaju, retko ko od njih kaže zašto je skočio, kakav ima problem. Posle kad dođe hitna pomoć i policija, onda se malo otvore i pričaju o svojim problemima i onda se to polako rešava na zdravstvenom nivou i vraćaju se u normalu da nastave život. Evo, mi se nalazimo ovde tik uz reku i ono što mogu da primetim je da Dunav zaista ovako na izgled deluje veoma bezazleno. Koliko je Dunav zapravo opasan? Pa, ja sam uvek rekao, jer smo mi 100-godišnja porodica Alasa, ribara sa stare Karaburme i moj otac koji je učio nas uvek je nam govorio da Dunav daje što se tiče i ribe i lepih stvari i uživanja, ali zna Dunav i da uzme. Tako da je Dunav jedna ozbiljna reka koju treba poštovati i za koju stvarno treba neki zakon znanja da se ophodiš na njoj onako kakav pravila nalažu na reci da živiš, jer tu imaš samo jednu šansu da pogrešiš, a znači šanse su vrlo male ako se nešto desi, a nikoga nema oko tebe. Možemo reći onda da Dunav ne prašta. Ne prašta ni malo, znači Dunav se poštuje i voli, što je najbitnije. I evo, pošto ste vi već godinama ovde, šta vas je reka naučila o životu? Pa reka me je naučila u nečem najlepšem. Znači, od detinjstva moje, stara Karaburma, koja je preko puta nas, staro ribarsko naselje, Nadih Uji, koje je zamrlo, naučilo me da volim prirodu, da volim ljude, da volim to što je u reci i na reci i vraćati u neku životnu normalu, bukvalno te resetuje ova voda. Ja živim bukvalno ovde na reci već 40 godina, znači bukvalno živim ovde, ne idem nigde s ove reke i da nema nje, ne znam kako bi živeo, da me neko sastavi u neku zgradu ili negde da me izoluje, da nema vode. Moj otac pokojni govori uvijek, ko što ja govorim, kao ćemo na planinu negde, kakva planina, ako nema nešto da protiče, neka voda, nije to zanimljivo za nas. I evo, pošto sada kreće sezona čamaca, recite mi, svi oni koji dolaze u kontakt sa rekom, čega najviše treba da se pazi? Pa pazite, svake godine se dešavaju velike probleme. Ljudi prvo se opuste na reci, alkohol, znači ne poštuju ono što treba da se poštuju na reci, vode malu decu sa sobom, ja im gledam, stoje na pramcu, na prednjem špicu, šetaju po čamcu, trče. Tu trenutak samo u toj brzini čamca, ne de Bože da ispadneš, i stariji čovek ili nebitno, ali tu decu gledam, znači obavezno pojasevi neki na čamcu, obavezno uz obalu da se ide, toliko imate plovnih objekata sada i turističkih brodova, ti turistički brodovi bukvalno nemaju pardona na reci ni pred kime, znači oni gaze svoju maršrutu, idu svojim nekim velikim gasom, i bukvalno gaze sve pred sobom, tako da uz obalu najbolje i najbezbednije ići, bilo šta, ne daj Bože da se desi, opet je obala blizu, može da se ide uz ovaj pomoć i da se uhvatite za neko drvo i bilo šta, da beže od ovih parkiranih brodova, barži koje prevoze šljunak i
pojasevi što su najbitniji, ne velika konzumacija alkohola, jer tad već gubite i koncentraciju i postajete mnogo jaki i moćni, ali to se uzima daleko danak ukoliko se to sve ne poštuje.